kada ste gladni i želite da jedete nešto, jedete... Uštipak. Tako je. Kada ste probali uštipak i sviđa vam se, kažete kakav je? Odlično! U pičku materinu! Ali ako niste zadovoljni sa uštipkom i želite da probate nešto drugo, možete da uradite... Poližni jaja. Kada vidite nekog poznatog i želite da vam da im kažete nešto lepo, when you wanna greet someone, you say... Lepo da te vidim opet, u pičku materinu. U pičku materinu! How I roll, bitch. Why am I standing on this toilet? What? Fuck! Serbia! U pičku materinu!